Da li znate koje su 3 najvažnije odluke u životu? U današnjem videu otkrivamo kako ove odluke utiču ne samo na našu sadašnjost, već i na naš život i sreću u budućnosti. Naval Ravikant, čije su misli sabrane u knjizi Almanah Navala Ravikanta, pored toga što je osnivač više veoma uspešnih IT kompanija i nezaobilazno ime u Silicijumskoj dolini i startup kulturi širom sveta, retka je kombinacija uspešne i srećne osobe. Naval je napisao da su 3 najvažnije odluke u životu: šta raditi, gde živeti i sa kim biti. Ja sam Tatjana Tanasković i u ovom videu ćemo inspirisani Navalovim rečima govoriti o značaju i uticaju ove 3 odluke na naš životni put i kako izabrati pametno. Šta raditi? Izbor karijere. Za razliku od prošlih vremena u kojima su se mladi po završetku školovanja zapošljavali u nekoj velikoj kompaniji ili instituciji i u njoj provodili ceo radni vek, česta promjena firme pa čak i zanimanja je postala uobičajena stvar u ekonomijama 21. veka. Danas ljudi u svojim 30., 40., pa čak i 50. godinama uče nove veštine i prelaze na bolje poslove. Tome je najviše doprineo razvoj modernih tehnologija, pa iako se potreba za pojedinim zanimanjima drastično smanjila, kreirani su novi poslovi i nova zanimanja. Takav trend se još više očekuje u budućnosti, posebno prouzrokovan sve širim razvojem i upotrebom veštačke inteligencije. Prema različitim istraživanjima, generacije koje su sada u školskom sistemu, iako se školuju za jedno zanimanje, verovatno će u životu raditi na nekim drugim poslovima koji danas još uvek ne postoje. Među mojim kolegama koji rade u IT sektoru postoji mišljenje da ne treba dugo raditi na istoj poziciji u istoj firmi, jer onda ne napreduješ i automatski postaješ manje konkurentan na tržištu rada. Kako su mi rekli, postoji magična granica od 3 godine, za koje ako vretno radiš u istoj firmi i napreduješ u svom poslu, a ne dobiješ unapređenje, onda treba da promeniš firmu, jer samo tako možeš da napreduješ i bolje zarađuješ. Moj kolega Nikola je tako prilikom prelaska u drugu firmu dobio pored značajnije pozicije i povećanje plate od 50%. Na jednom blogu sam pročitala da u firmi u kojoj radiš treba da imaš minimalno jedno od ove 2 stvari: dobru zaradu ili mogućnost učenja i napredovanja. Ako u kojem slučaju imaš oboje, to jest i dobro zarađuješ i imaš mogućnost učenja i napredovanja, ne mrdaj, ostani tu dok je tako. Međutim, ako ne zarađuješ dobro i nemaš mogućnost napredovanja, nema ti druge nego traži drugi posao. Promjena firme je danas postala normalna stvar. Mi se menjamo. Zašto ne bismo menjali radno okruženje i težili boljem? Gde živeti? Kako mesto na kojem živimo utiče na naš život? Živela sam na različitim mestima. Rođena sam u Mostaru. Živela sam tokom srednje škole u Mladenovcu. Posle sam tokom studija živela u Beogradu. Kasnije sam živela na selu, pa opet u Beogradu i sada živim u Pančevu. Svako mesto za život ima svoje prednosti i mane. Veliki grad vam nudi više prilika za zaposlenje, školovanje, usavršavanje, druženje, zabavu, više različitih događaja za svačiji ukus, sve u svemu više mogućnosti za onog ko želi da napreduje u životu. Također u većem gradu je mnogo veća mogućnost za pronalaženje odgovarajućeg emotivnog partnera. Jednostavno više ljudi, veći je izbor, ali je veća i konkurencija. Pored ovih prednosti, veći grad ima i značajne mane. U većem gradu je veća gužva u saobraćaju. Uglavnom je veći stepen zagađenja životne sredine, kao i veći troškovi stanovanja i života uopšte. Jedna od značajnih prednosti velikog grada, posebno za mlađe ljude koji dolaze iz manjih sredina, je ta što veliki grad donosi anonimnost i slobodu, koja nam je u tim osetljivim godinama kada se tražimo preko potrebna. Sećam se kada sam živela u manjim sredinama kako skoro svi gledaju i svoja i tuđa posla. Svi su pozvani da te prate, šta pričaš, šta radiš, gde ideš, s kim se družiš. Zapitkuju sve i svašta i što je pristojno i što nije. Opet ima i ona stara izreka: ne zameraj se, šta će reći taj i taj. Jer to je komšija, rođak, kum, prijatelj. Da ne pomisli ili kaže nešto loše, jer
Dobar glas se daleko čuje, a loš još dalje. Uvek me je sve to jako nerviralo. Ne iz razloga što sam bila problematična, već zato što sam razmišljala logično. Ako sam ja sa svojom savješću u miru, što me briga ako neko misli drugačije? Zar ja treba da se nekom pravdam za svoje ponašanje i odluke? Međutim, u manjim sredinama je prednost to što svako svakog zna i što uglavnom sve ide po principu usluga za uslugu. Ljudi žive jedni sa drugima i pomažu se. Mnogi su u rodbinskim, kumovskim, prijateljskim odnosima ili su komšije i to im je prirodno da se pomažu. Mada se to danas, nažalost, sve više gubi. Opet u velikom gradu postoji velika otuđenost. Ljudi žive godinama u istoj zgradi na istom spratu, a ne znaju ko im je prvi komšija. Niko te ne gleda niti obraća pažnju na tebe, a opet kad si u nevolji, nikog nema da ti pomogne. Svako gleda samo svoja posla. Prema mom iskustvu života u različitim sredinama, svakako bih mlađim ljudima savjetovala da probaju život u velikom gradu. Bar na neko vreme. To može dosta da utiče i na njihovu samostalnost i poglede na život, a može da im donese i napredak u karijeri. Što moj muž kaže, veliki grad je za mlade ljude, tu je centar zbivanja, stalno se nešto događa. Iako nemaš uvek para za zabavu, ima mnogo besplatnih sadržaja. Dok sam bio mlađi, ja sam voleo Beograd, a sada volim mir i prirodu. Ta užurbanost i svetla velegrada koje su me nekada uzbuđivala i inspirisala, sada me razdražuju i umaraju. Sada me u mojim srednjim životnim godinama mir i zvuci prirode okrepljuju i zato volim da provodim svoje slobodno vreme u prirodi. Ako donosite odluku za život u drugačijoj sredini od one u kojoj ste odrasli, treba da se vodite hrabrim principom. Probat ću, pa šta bude. Ja mislim da je to bolje nego da posle razmišljate, možda bi bilo drugačije da sam probao. Možda bi mi život išao drugim tokom i zaista je tako, život bi vam svakako išao drugim tokom. Ako vam se ne sviđa život u velikom gradu, uvek možete da se vratite u svoje mesto. Iako će tada biti priče nije uspeo ili uspela, pa se vratio, to jest vratila. Progutajte ponos i priznajte sebi, to nije bilo za mene i nastavite dalje. U jednom istraživanju o kojem sam čitala kada su pitali starije ljude za koje odluke se kaju u životu, većina njih je odgovorila da se kaju za propuštene prilike, to je za ono što nisu učinili. Kasnije tokom života možda ćete želeti da promenite mesto stanovanja. Odlaskom u penziju mnogi ljudi žele da uspore i žele da žive u manjim i mirnijim sredinama. U ovom slučaju treba dobro razmotriti lokaciju, koja za starije osobe treba da je veoma blizu prodavnice, gradskog prevoza i lekara. Jer u nekim godinama kada više ne možete da vozite, odlazak u kupovinu ili kod lekara autobusom predstavlja veliki izazov. S kim biti? Po mom mišljenju, ovo je najvažnija životna odluka. Ako si s pravom osobom, sve ostalo je manje važno. Sa druge strane, ono što treba da vam bude zajedničko sa osobom sa kojom želite da provedete život i stupite u bračnu zajednicu, jesu životne vrednosti koje delite. Nije čudo što se kaže za životnog saputnika. To je moja srodna duša. Ukoliko ne delite iste vrednosti, niste još uvek pronašli pravu osobu. Ali nemojte odustajati, već nastavite potragu. Ko traži, naći će. Ali treba da bude svestan da i sam treba da bude takav, a ne da zamišlja neku savršenost i da je traži u drugome, a sam je veoma daleko od savršenstva. Još bih dodala za kraj da je razumevanje, kompromis, poštovanje i bezrezervna podrška ono što izgrađuje i održava emotivnu vezu i omogućava joj da cveta i traje. Pored izbora emotivnog partnera, veoma je važan izbor prijatelja. Ne znam da li ste čuli za izreku da je svako od nas prosek 5 ljudi sa kojima provodi najviše vremena. Razmislite dobro o ovome i setite se da i zdrave jabuke, kada su pored trulih, počinju da se kvare i pažljivo birajte one sa kojima provodite najviše vremena. Dobro društvo na nas utiče pozitivno i prirodno nas gura napred, dok nas loše društvo povlači sve dalje i sve više ka dnu. Kao što se u narodu kaže, s kim si, takav si. Obično za prijatelje biramo ljude slične sebi. Postoji izreka da su prijatelji u stvari porodica koju sami biramo. Prijatelji su veoma bliski ljudi kojima se poveravamo i koji su bezrezervno i uvek na našoj strani i pružaju nam podršku.
Oni nam mogu pružiti drugačiji pogled na problem ili situaciju u kojoj se nalazimo i često su tu da nas ohrabre, uteše, ali da nam stave do znanja kada smo pogrešili i kada nismo u pravu. Većina ljudi za koje pogrešno mislimo da su nam prijatelji to nisu, iako sa njima sticajem okolnosti provodimo dosta vremena. Oni su obično tu dok smo im potrebni i po tome ih možete prepoznati. Ukoliko pak imate prave prijatelje koji su tu za vas i u podne i u ponoć, jer se pravi prijatelj u nevolji poznaje, čuvajte ih kao zlato i negujte to prijateljstvo i uzvraćajte ga i budite i vi uvek tu za njih. Šta raditi, gde živeti i s kim biti predstavljaju 3 ključne odluke za naš život. I od ovih izbora mnogo toga zavisi u našoj budućnosti. Zato izaberite pametno, nakon dobrog promišljanja, ali pokušajte da sledite i onaj unutrašnji osjećaj koji svako od nas ima, to jest intuiciju. Ono što bi svakako svima preporučila je da pitate za savjet dobronamerne, starije, iskusnije i uspešnije, ali ostvarene i zadovoljne ljude, ako ih imate u svom okruženju. Nemojte se plašiti da pitate za savjet iskusnije, pametnije i mudrije ljude od sebe. U sklopu istraživanja ove teme pitala sam za mišljenje više osoba različitog životnog doba, od 25 do 85 godina starosti. Saslušala ih, neka svoje razmišljanja potvrdila, neka korigovala. I na kraju, ovo što vam govorim je moje mišljenje. Promjena mišljenja je dobra stvar. Čovjek je biće koje se stalno menja. Menjamo se mi, menja se naše okruženje. Sve je podložno promjeni, pa i naše mišljenje. Prirodno je da želimo da živimo bolje i da napredujemo u karijeri i uopšte u životu, kao i da se menjamo u skladu s tim. Onaj ko stagnira i ne menja se na kraju propada, baš kao i odapeta strela koja kada dostigne maksimalnu visinu i ubrzanje, polako počinje da usporava i na kraju pada. Zato izaberite da budete među onima koji se radom na sebi stalno razvijaju i stalno menjaju na bolje. I za kraj ovog videa neću tražiti od vas da lajkujete video i zapratite moj kanal, to jest da učinite nešto za mene. Umjesto toga, molim vas da učinite nešto za sebe. Sedite u tišini, sklonite sve digitalne uređaje, utišajte zvono na telefonu, opustite se i dobro i staloženo razmislite o sebi, svojim odlukama, problemima i svom životu. U toj stvaralačkoj tišini razgovoru vašeg uma koji je usredsređen na vas i vaše dobro i srca koje uvek nepogrešivo zna rešenje, naći ćete odgovor i usmerenje šta vam je činiti u životu. Kada otkrijete šta, napravite plan, kako to postići i odmah učinite prvi korak. I obavežite se sebi da ćete svakodnevno raditi na tome. Jer šta je važnije od rada na sopstvenom dobru? Uz dobar plan, uspeh na bilo kom životnom polju je na dohvat ruke. Samo ga istrajno sledite i prilagođavajte se. Kao što Naval Ravikant kaže, želite li bolji život, počnite od sebe. Meni je pre godinu dana bilo skoro nemoguće da ću ikada istupiti ovako u javnost i imati svoj YouTube kanal i snimati i deliti ove videe sa vama. Ali sada je to moja sadašnjica i ono čemu se najviše radujem svake nedelje. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Od srca vam želim svu sreću, uspeh i radost u životu. Vidimo se u sljedećem videu.